Intenzitet prenošenja koronavirusa je nizak, kažu u Zavodu za javno zdravlje. Epidemiološku situaciju u okrugu stručnjaci Zavoda ocenjuju nesigurnom sa tendencijom prelaska u povoljnu. Još uvek virus cirkuliše u populaciji, jeste nizak intenzitet virusa, ali ga ima. I još uvek registrujemo smrtne slučajeve i potencijalno, znači ako mu dozvolimo da se prenosi u nekom zatvorenom prostoru gde ima izvora zaraze, jesu sporadični, pojedinačni, ali došlo bi do transmisije bez obzira što je otvoren prostor, što je leto. Procena epidemiologa je da će uprkos poboljšanju epidemiološke situacije virus opstati jer će određeni procenat populacije ostati nezaštićen i da je zato moguć novi talas na jesen. Vidjet će se posle ovih naučnih seroepidemioloških studija kakve će nam rezultate na nivou, republičkom nivou izreći, koliko smo prokuženi, odnosno koliko je ljudi prelažalo i ima zaštitni titar antitela, koliko je vakcinisano. Da ćemo ući u sledeću sezonu negde u septembru i oktobru, kada se sve vrati normalnom životu, ako se održava nastava kao nekada, kada se vraćamo u zatvoren prostor, pretpostavka da će krajem oktobra, možda u novembru, biti opet jedan talas. Prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo je više od 46% punoletnih građana okruga. Pirot prednjači u odnosu na ostale lokalne samouprave sa blizu 50% vakcinisanih. Niska stopa vakcinisanih je u mlađoj populaciji, pokazuju podaci. Agencija za lekove i medicinska sredstva odobrila je korišćenje Pfizer-BioNTechove vakcine za decu starosti od 12 do 15 godina. Očekuje se definisanje daljih uslova za primjenu ove vakcine kod dece.